Pozdrav, Raja moja. Ovo vam je mini bus koji sam ide. Gledajte. On ide sam. Besplatan je, ljudi ulaze u njega. Ko želi da se provoza, ide kroz centar grada Eša. To je novi minibus od Saleslenca. Saleslenc kompanija. Jedan od prevoznika u Luksemburgu. On ide gore dole stalno. Ćao.